Da bi napravili septičku jamu u dvorištu javnokomunalnog preduzeća Gorica, koje se nalazi u okviru Niške tvrđave, radnici su iskopali rupu 3,5 metara dubine i skoro 4 metara širine. Iz rupe su izvađeni komadi građevine iz doba cara Konstantina. Očito da su ćošak nekog objekta izvadili. Definitivno se radi o antičkom objektu, s obzirom da i u neposrednoj blizini prilikom arheoloških istraživanja smo pronašli niz objekata iz tog perioda, znači perioda 4. veka, koji se inače nalazi u tom horizontu do koga su oni došli. Tvrđava je kulturno dobro od velikog značaja i za bilo kakve aktivnosti su potrebni uslovi Zavoda za zaštitu spomenika. U ovom slučaju Zavod čak nije ni bio obavešten o početku radova. U ovom slučaju se radi zaista o drastičnom kršenju svih normi ponašanja vezanih za zaštitu kulturnog nasljeđa. Nakon reagovanja nadležnih iz Zavoda za zaštitu spomenika, radovi su obustavljeni, a protiv nadležnih iz javnokomunalnog preduzeća Gorica podnete su krivične prijave. Zbog svega što se dogodilo, direktor ovog preduzeća odlučio je da kazni radnike koji su rukovali mašinama i šeficu pravne službe, jer kako kaže, niko drugi od rukovodilaca tog dana nije bio u preduzeću. Direktor preduzeća, to jest ja, bio sam na odmoru jer sam udavao ćerku. Sektor koji je zadužen za poslove održavanja i za logistiku, gde pripada i služba za održavanje intervencije, nema direktora sektora, to mesto još uvijek nije popunjeno. Šef službe održavanja i intervencija tog dana nije radio, bio je odsutan. Direktor izvršitelj za ekonomske poslove, gospodin Janjić, koji me obično zamenjuje, je bio odsutan, ćerka mu je polomila nogu. Gradski većnik Miodrag Radović kaže da je ovo još jedna potvrda da ni jedno preduzeće ne bi trebalo da bude na ovoj i sličnim lokacijama od istorijskog značaja. Stav i mišljenje grada je da u jednom takvom istorijskom, kulturnom, arheološkom zdanju i prostoru kakav jeste tvrđava, sve treba da bude usmereno ka kulturi, istoriji, naravno privredi i turizmu. I mišljenja smo da je tamo najmanje mesto nekom preduzeću. Zbog ovog incidenta odbornička grupa LDP-a zatražila je smenu direktora i odgovornih lica iz Gorice. Direktor Gorice kaže da je zatrpavanjem rupe sve vraćeno u prvobitno stanje. U Zavodu za zaštitu spomenika kažu da je načinjena velika šteta, a na ovaj način sprečava se samo dalje urušavanje. Za utvrđivanje štete i odgovor o kakvoj građevini i iz kog tačno perioda je reč, potrebna su velika arheološka istraživanja i dosta novca.